Pozdrav youtuber i Maksimo, dobro da sam uvijek da ćemo ljudi ponovo igrati običan Angry Birds. Stigli smo već danas, tako da vi vidite ponovno zlogu na Angry Birds pustiti. Tako da, ajmo. Da igramo malo Angry Birds, jedva sam u to smiju video. Išli smo i da jedemo i svašta, pa i jedva sam izbacio, neću izbacio mi one video, pa tako da. To je razlog zašto ovako kasno snijem video, to je razlog oko škola, sad je već 11 sati. 10.55 kao što vidite. Zvonim ovdje sam u klipu, malo taj glas mi utiša malo. Ajmo. Danas ljudi, 7. mart, danas samo jedan video, zato što nemam vremena za dva. Vidjet ćemo, htjela sam 8. mart dva klipa, ali ne znam da ćemo čipati. Da putamo 7 sati do Stuttgarta. Jer čekajte opet vlog na njegu, bilo se pisaće. Okej. E, super, kako sam Jacka zabio, kako sam. Kako dobro izgleda animacije. Fantastično. Možemo da prvo se hvalimo, ovo možemo da se... Evo ga ljudi. Moj zvuk preglasan. Ajde da igramo. Ajde! Tako nije brej. A ne, mislim nije baš on ne... Sada ću sad zabosti pokon i to. E tako je, kraljine. Angry Birdsa. A zabi ga! Stignem svakako da izbaci video. Ljudi nisam dobio, tako dajmo da igramo. Prokletstvo! Najgore. Ajde ljudi. Malo tega se zvuk, malo da ga smanjim. Ajde. Ja sam to malo sa super bombom, ajmo. Baš sam dosta komada i što sio. Mislim to ovo sad da je puštim. Ok, imamo. Ovo ima ljudi. Sluši ga dole, sluši ga dole, sluši ga dole! A pukni, Minecraft! Tako je bre, e Matilda će se da ogleda da kreće do kraja. Ajmo Matilda, ti to možeš da ispališ sa svoje jajice. Ne znam koliko video treba da to je. To je smoć dosta, dosta, dosta. Ajmo, sveši, sveši, sveši. E tako je bre, da ne da umri tato njo. A daj! Vidite ljudi, sada sam sutra snijemo. Vidite, danas snijem vlog na Angry Birds, da sam pustite. E, tako bre, tako bre. Samota me da kažete, mislim, samota. Šta reći? Ajde, ajde, umri, tato, no, boži. Ipak je bilo pametno da sam radio. Ne znam da će reklama da vredi. Super, red sam dobio. Sad ću vam se zabiju totalno da ga završi do kraja. Želim da što podrigujem, malo sam. 23 sata, već 11 sati. Sad vremena je već 8. mart, dan žena. Šta kažem, ne znam. Nemam komentara za taj praznik, neću ne da ga komentar... Oj, kredo. Haha! Mislim će čak trebate čak 3! Tako pukni. Trebate čak 3 super bombe ljudi. 3, 2. Ajde da uzmemo 2. Koga brige? Ajmo. Evo ga.
sad mora neću ništa da se mi preći što mamu, neću. Tako je to, to! To je to! Evo me ljudi. Uplaši se. Evo me ljudi. Ovo je levo izuzetno težak, ali imamo izuzetno jake enge. Nestalo mi. Evo ga. Ajde. Možda će ovaj zemljotres da pomogne. Evo ga. Ajde, bomba, jeeee! Pukni, ubi kralja. Matilda, nemoj me izdati, prokletstvo. Fakat, to prokletstvo. Tako, Matilda, možeš uspjeti. Ne možeš da failuješ. Kaži me, ne možeš da failuješ. Ovo nas ne može, pa ćemo da se sad mogu. Jedin se koji starom se ja vanje, braca. Ovo je smiješno što sam radio, ali mi je bilo potrebno. To znači da smo kompletali. Pa ovo, tiganj. Ovo mi je kratak video, možemo ga to još. Pe. Idemo ljudi. Thumbnail. Thumbnail 99.9% ću staviti ovo kao thumbnail. Uništili smo ga. Ho. Poznam se zbuča za 23 sata. Okej, ljudi, da li igamo dalje? Je sasvim okej. Ajde, što smo mi to radili. Prešli smo. Mislim, ne potrebno više da igramo. Ajde, možemo krenuti. Obična jaja. A daj, prasići, vratite se. Već ćemo 3 levela ove dalje zemlje. Čisto se znam, snimim se na vlog. Hoću da vidim ceo kader ljudi, tako da neću da gasim. Ad reklama i... Evo ga! Evo ga, malo smanji zvuk. Ejde! Daj, Minecrafterko! Teško je kad nemam to. Ejde! Ajmo red. E, super. Razbijam. Tu su se angri, ljudi, razbijam. Razbijam igricu ovu. Evo plavcu. Ne baci ga tako, Maksim. Ajde. Ajde. Sad ćeš da eksplodiraš. Ako čak failim ljudi, ja ću da... Ja ne znam što vam sad ću da uradim. Sad... Nisam trebao da bacam čaka, nisam razmišljam da može pa se da umre. Ajmo još ovaj level i to će biti to što tiče ovog klipa. Zapravo sad da koristim ono... Zato je sad da mogu da vidim gde gađam. To ima ono meni dobro zako smo krenuli. Sutra će vjerovatno biti Minecraft oživljavanje, možete to da... To možete da očekujete vjerovatno Minecraft oživljavanje. Samo da ugasim. Plavci, ja mislim to plavci. Ako sad ne pobedim, ja nemam reći za ovaj video. Mislim, video naravno mora da ima reći, ali... Ne... Da ugasim brzo. Pa zašto reda? Tako je, znam gde gađam. Ljudi, nećemo više igrati. Ljudi, to je bilo to što je čuo klip. Ako ćete klip, obavezno ste like. Subscribe se na ovaj kanal, da vidimo samo...
imamo izazov. YouTube channel, Maxim Pro, YouTube channel. I to je bilo to što tiče klipa, ako se rekli pa bez obzira ste like. Subscribe se na ovaj kanal, a mi se idemo na nekom sljedećem klipu. Ćao. E da ljudi, sutra ću na klipu zaći oko veliko sati, zato što idemo za Stuttgart. Za klip prvotni zaći o veliko sati. Ja volim sada pređem ljudi prvo pa da, tako onda nastavim da igram. What the fuck, ovo imam samo ove dve zemlje. Nije mi jasno sad ovo zašto. Osnovno se realno će biti brzo gotov. Ja čekam u Bad Piggy zemlju. Idemo što ima kod ovih jajca. Nemam jajca. Mislim, da tako da vidim što se radi. I ljudi. Mombo. Malo. Nagrada. Nagrada. Ja sam ostao bez teksta, je još jedna super bomba. Ne. Ej, što znači da pravimo? Što znači da tu, samo da tome ovo često imamo? Jao, ja ne razmišljam, nisam uzelo baš toga kad treba, ali nećemo da igramo danas više. 4 sata besplat, ne. Ljudi, to je bilo to što je čokali, pak se da ovaj klip obzir obzirati like, subscribe se na ovaj kanal, malo sam odužio ovaj klip, to hoće da bude 12 minuta, ovako 7. Tako da ljudi, da smo igrali neki brat malo, tako da ljudi, to mi se čita bez zvuka, ali ja volim da igram sa zvukom, mnogo je klip lepši i mnogo je bolji. I to je bilo to što je čokali, pak se da ovaj klip obzir obzirati like, subscribe se na ovaj kanal, mi se idemo u nekom sljedećem klipu, čao.